Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas ovde sa vama i što mogu ispred Agencije za bezbednost saobraćaja da se obratim. Ono što nam je veoma važno jeste bezbednost naše dece, bezbednost najmlađih u saobraćaju. Vlada Republike Srbije usvojila nacionalnu strategiju sa vizijom nula poginulih u saobraćajnim nezgodama i upravo ova aktivnost koja se danas provodi ovde u Pirotu jeste jedna od aktivnosti sa ciljem da smanjimo stradanje na našim putevima. Ovaj karavan bezbednosti za nas jeste sinonim zajedničkog rada između institucija. Želim da se zahvalim Ministarstvu unutrašnjih poslova koje je iniciralo ovu aktivnost i okupilo nas sve subjekte koje rade u sistemu, jer svi imamo određene odgovornosti i određene obaveze. Kako Agencija za bezbednost saobraćaja, tako i lokalna samouprava, grad Pirot je godinama unazad radio intenzivno na unapređenju bezbednosti saobraćaja. Znamo za njihov čuveni poligon koji jeste bio sinonim bezbednosti i da su deca prolazile takve edukacije godinama unazad, ali svakako i sve škole i vrtiće i predškolske ustanove jesu u sistemu i neophodno je da radimo sa decom kako bi stvorili bezbedne generacije. Jedino stvaranjem bezbednih generacija koje će od početka sedeti u dečijim autosedištima, prevoziti se na odgovarajući način, kasnije ići u školu na bezbedan način na putu od kuće do škole, kada dođu u situaciju da budu mladi vozači, ti mladi vozači će znati šta jeste bezbedno i kako da izbegnu rizike u saobraćaju. Želim da se zahvalim svima koji učestvuju ovde i današnjim domaćinima i zaista ova sjajna slika danas ovde u Pirotu nas ohrabruje da nastavimo i mislim da smo na sjajnom putu, a to jeste vizija nula, put koji nas vodi bez stradalih u saobraćajnim nezgodama u Republici Srbiji. Hvala vam puno.